nekom nepoverenju koje je po svemu sudeći vladalo. Reci mi, baš zbog tih šifara i zbog tog njenog ponašanja, provođenja vremena na telefonu u toj meri, da li si možda pomislio u nekom trenutku da ti je neverna? Da. Da? Da. Je li imaš neku konkretnu situaciju na osnovu koje si ti došao do takvih možda pretpostavki? Pa gledaj, nemam. Mi smo 24-7 stvarno provodili ono zajedno, osim u trenucima kad odemo za Kraljevo, pa sad dođem za Beograd, recimo emisije neke ili ne znam šta, tada ono ne. Tako da nije mogla da mi bude neverna u tom smislu da se videla sa nekim. Ali to... online neverna kao Anita? Ni na koju foru je sada to da sam sumnjao, stalno sam sumnjao i stalno sam tražio da se uverim u neke stvari i sve to, tako da, eto. A čekaj, kako... Mislim, ono, znaš, postoji ono Instagram, postoji taj TikTok, postoji mnogo toga gde će ljudi da ti pošalju svašta nešto. Snapchat, Telegram, Signal, WhatsApp, da ne znam. Ja nemam pola tih čuva, možda imam, ja ne znam te stvari, ja iskreno ne znam da li imam, da li nemam nešto od tih gluposti. Ali ja znam što se mene tiče da nema tajnih dopisivanja, nema ničega. Znači da sam gledao, kao što sam rekao, da ono, brak gledam kao brak i kao neku svetinju. Pogotovo što je bilo i to crkveno venčanje. E sada to, da li je pisala, da li nije, dešavalo se da mi pošalju, recimo, znaš, to je to, ali ja sam neko ko... Čekaj, tebe su neki upozoravali na nju ili na ono što ona radi ili je radila? Pa neke stvari, nešto je došlo do mene, sada ja ne mogu, ja stvarno ne mogu da tvrdim te neke stvari, niti sam dublje mogao da uđem u to, to je sve nakon njenog odlaska od mene. Ljudi su onako počeli da se javljaju tako sa nekim glupostima, da li su gluposti ili ne, ja stvarno nisam mogao to da utvrdim. Čekaj, ljudi koje ti poznaš ili neki na društvenim mrežama? Na društvenim mrežama. I šta ti kažu? Pa tako da, koliko je to validno, da li jeste, da li nije, ja stvarno niti tvrdim, niti ću da tvrdim. Pitao je, jesam. Čak onako, malo sam i drzak bio i, znaš, sve to negirala je sad. Mnoge stvari ću sigurno onako jasnije da vidim po izlasku odavde. Mislim, meni je sve jasno, Dare. Znači, meni je jasno od onog trenutka kad, znaš, neko tek tako ode od tebe, gledaj, razloga bez razloga, ono, pritiskaš me, znaš, ono, i to kao dosadan si, ne želim ničija robinja da budem i to, znaš, mislim, a tek si ušao u brak, mislim. Čekaj, da su kojeg stvari je ona smatrala da je ona... Samo malko, drugari, tiše, malko. Da je ona u odnosu sa tobom robinja. Pa ono, kao provodimo vreme zajedno, muž, žena, to. Znači ti kao moj muž za kog sam se udala jer te volim, jer ti voliš mene, ispada da sam ja tvoja robinja, šta? Da, ja sam stalno, znači konstantno potencirao to da klinac koji je sa nama, znaš, čak i dobili smo odobrenje i od oca deteta da može da se prijavi na adresu, sve to, znači sve okej. Sve regularno, čisto, da. Ma tog momka je upoznao odnos super, sve, ništa to nije sporno, tako da sam baš onako potencirao da se upiše dete u vrtić, da se navikava na Beograd, tu gde smo, tako da... I iskreno mislim, moje mišljenje je sada, možda grešim, znači u najmanju ruku da se malo pokajala zbog svega, da je prebrzo ušla u brak, da još uvek nije spremna za to. Eto, to je moje neko onako najskromnije mišljenje. A reci mi, Ša, rekao si tu isto kada si pričao i sa Mijonom i sa Teodorom Balzak i tako dalje, pričao si o svom odnosu sa Vanjom, tom narušenom i kako to izgledalo i uvezao negde, povezao sa ovom pričom koja ti se sada, jel te desila, i rekao si negde, eto joj sad klubići, pa nek ide i nek izlazi. Pa ona to gotivi. Ja sam neko ko... A čekaj, ona želala sama sa nekim svojim drugaricama, sa nekim svojim društvom ili... Da, to je... Okej, izlazimo, ali izlazimo ti ja kao muž i žena kao par, idemo zajedno. Ne, pa mislim, to je... Gledaj, sad, po svojoj logici muž i žena, 6 meseci smo ukupno zajedno. U braku smo i opštinski i crkvenom braku. I sad, brate, naravno da ću sa svojom suprugom da izlazim svuda. Drugari i drugarice mogu sa nama i ne moraju. To je sam start. Pa posle, ono, i kad se stekne poverenje, i kad se upoznamo
onako kako treba i sve to onda lagano. Kažete, kad se stekne to neko poverenje. A ovaj, ne ono šta ćeš ti, žensko društvo, ja želim sa drugaricama da izađem, znaš ovo ono, znaš ti neki detalji, kaže ti, malo mi je to sve nezrelo i ta izjava jedna, znaš ono, neko će da kaže godine su presudne, neko može da ima 20 godina da je jako zreo i stabilan i da zna šta hoće, neko može da ima 27 godina i da izjavi, i da izjavi, ja sam još uvek mlada, ja ne želim da se vezujem, želim da izlazim. Okej, meni je to, gledaj, meni je to i sa 50 da kažeš. Ali onda ne ulaziš u brak, ne ulaziš u vezu, živiš slobodno. To je legitimno, totalno. A sad u braku malo mi je to, ne znam, Dare. Prebrzo se sve desilo i ono, nekajem se, eto, opet kažem, želeo sam i da postanem otac, mislio sam da će doći do toga. Desilo se šta se desilo. Spontani. To me onako malo ubilo. Sad, znaš. Ali sve to nekako... Ne, jao, Dare, kad bi dublje pričao, sve to nekako čudno, znaš. Kako misliš čudno? Pa sve mi to nešto čudno. Šta? Pa ne znam, ti neki detalji, kako se to sve tako nekako desilo i to čudno. Mislim da Bog možda ima neke puteve za mene i ono da je sklapao kockice možda... Me nije video u toj priči, pa sam dospeo ovde gde sam dospeo i sad sam tu gde jesam i sa kim trebam da budem. Kada kažete nešto čudne, neke čudne okolnosti, da li konkretno misliš na taj pobačaj? Pa to je kažem, spontani, to je ono, da. Ali kažem ti, sve se nekako to čudno izdešavalo kao da nešto uopšte nije davalo da završim u tom odnosu i nekako... Aha. Ne znam, da. Ja to tako gledam na taj način, znaš. Tako da ovaj... Ne znam, ja sam želeo to, srljao sam, jesam takav, srljao sam, hoću sve i odmah, znaš, ono, polupan, ono, nedostatak ljubavi, pažnje, ajde, uđeš u nešto, ono, prebrzo. Tako da, mislim, eto, da se sve baš prebrzo izdešavalo i da uopšte nije trebalo da dolazi do venčanja, znaš. A reci mi, zbog čega si dalje ubeđen, to si takođe rekao, da je Vanja i dan danas opterećena tim svojim bivšim partnerom, odnosno ocem deteta, koji je, kako si rekao, tvoj fan? Ne, to sam njoj non-stop govorio. Mislim, to je... Ajde. U kom smislu opterećena njim? Pa to morate nju da pitate. Da li je to tako ili ne. A ti si rekao da je to tako? Moje skromno mišljenje da jeste. Moje skromno mišljenje. A na osnovu čega si to zaključio? Šta je, se ona stalno čula sa njim? Da li je patila za... Ne, on je totalno ovako momak van te priče, van toga da nešto spletkari, da se meša nešto između i to. Znači, stvarno ne. Ali taj njen neki odnos i svaka poruka i sve to nekako i način na koji se priča o njemu, ja onako iskustvo koje imam i znam, ja znam po sebi kad nekog ne prebolim i način na koji govorim o toj osobi, znaš, Dare, pa nisam mali, nisam glup. Mislim da je to onako najveća kočnica njoj u svemu i u svakom budućem odnosu. Iskreno. Dok to nekako ne sredi sa sobom i dok eto, ne preboli nekog ili dok ne skapira da od toga nema ništa, mislim da će to njoj najveća kočnica u svakom budućem odnosu biti. Moje mišljenje. Znači, misliš da ga nije prebolela? Iskreno mislim, da. Iskreno mislim. Sad, to je samo moje mišljenje. Ja ne mogu da... Znaš, ne ono za drugarski kao ne tvrdim, ali moje mišljenje. Imam pravo na to i osjećam tako. I dalje osjećam tako. Ša, ja sam bio na tvojoj i Vanjinoj svadbi, meni je bilo prelepo. Sad, s ove tačke gledišta, možda mi je žao što sam se trošio. Šalim se, naravno. Šalo na stranu. Refundirat ću ti to, ne vrim. Ne, šalo na stranu. Ali nešto što sam i ja negde video, o tome nisam nikom pričao, pa možda sve do sad, možda i glupo što ovo kažem. Samo tiše, molim. Činilo se da ste se ti i Vanja onako malo svađuckali na toj svadbi. Da ste bili nešto napeti, nervozni, u nekoliko navrata ste imali neke razmirice. Zbog čega? Pritom, sve je bilo lepo, vaši dragi ljudi, porodice, bilo veselo, bilo svega, znaš? Pa, nije mi, gledaj, kad se ženiš ili udeš, mislim, to treba da ti bude, jel tako, najsrećniji dan u životu. Barem sam ja to tako doživljavao. Ja jesam, imam jedan brak već iza sebe, ali to je bilo opštinski, nije bilo ono venčanje i to. I nekako sam taj čin, venčanje, crkva, ovo ono, meni je to uvek bilo wow. I kad sam
krenuo na to i kad sam ušao komplet u to, ja sam očekivao ludilo da pršti, sreća, radost, poljupci, pa gledaj, nerazdvajanje. Pa mnogo toga mi je smetalo tokom svadbe. I pojedini ljudi. Neka osoba, eto, koju sam uvek zamerao. Ali jednostavno... Čekaj, neko od svatova, neko od zvanica. Ma neko, gledaj, to je ono što ću zadržati za sebe, ali opet kažem... Čekaj, si ti mislio da Vanja tu oči juka sa nekim koji je bio na spisku zvani? Ne, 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 ne ona, nego... Ne, ne ona, ona ne. Ona ne. Znači ta druga strana, neki muškarac, šta? Da. Eto, to je to ono što ja kažem. Što ja mislim i to je to, ali neću dalje o tome... Ali kako sad mi je čudno da ste tu osobu koje je sumnjivo lice, uslovno rečeno, da ste uopšte pozvali na svadbu ako nisi siguran u prirodu odnosa svoje žene i te osobe. Hoćeš iskreno, ja nisam ni želeo da ta osoba bude. Aha. Iskreno. A to neki nijen kao drug bi... Drugar, da. Da, da. Ali s kojim je nekad možda nešto imala ili šta? Ne, mislim, ono, ali... Brate, ja opet kažem, Dare, muško sam... Muško može da nanjuši muško, žensko može da nanjuši žensko. A šta si primetio na svadbu? A ne volim kad neko, znaš, ostaviš Amiru, brate, pustiš malo, bude sa svojim mužem da uživa, ono... A, brate, trčkaraš, ono, levo, desno, non stop smaraš. Mislim, te neke stvari su me smarale, ali nije to ono zbog čega smo se mi, kažem ti, i raspravljali na svadbi sve to. Nekako, znaš, nije mi delovala srećno u odnosu. Nije, brate. Nije. Nijedne sekunde, nije. Nije. Jo, ja na toj svadbi sad sam se setio Miri, Anitu i Matoru. Da. Se sećate? Da. Da, zbog haljine. Tako veš što bilo? Ne znam, neka glupost je bilo. Pitanje bolje da vas nisam ni mirio. Verovatno se nije svidela Mati, pa je morala se presvuče. Kažem ti, Dare, jednostavno... Koji si obrisao. Nije... Da se izvinim Ivani Šopić, što ja nisam pozvao na svadbu. O, to ti neće oprostiti. A hteo sam, majke mi. Kako se zove? Postoji jednostavno, kažem ti, jednostavno... Mislim da se pokajala što je ušla u brak i sve to. Mislim da je sve to prebrzo. Nije bila srećna. Ja nisam bio srećan što ona nije srećna sa mnom. I, znaš, to je onako nekako površeno. Dobro, ovdje ćemo završiti ovaj deo priče. Fokusirat ćemo se na tebi i Mionu. I eto, želim da čujem naravno i komentare drugih. Evo, reci mi za kraj, da kažem, ovog dela razgovora. Je li imaš nešto da kažeš, Vanji, posle svega? Da joj poželim svu sreću njoj, njenoj porodici. Vići onako od srca želim da izraste u pravom muškarčinu, u pravog dasu. To je dete koje je divno, sjajno. S njim sam imao odnos ono, bukvalno kao pravi ćalac, profesionalac. Bio sam na visini zadatka. Tu u sebi ono, mogu da odam jedno veliko priznanje i da skapiram da sam zreo za to da budem otac i da... da mi baš ide od ruke i da me deca vole. Tako da, eto, želim im svu sreću i samo želim, eto, bez svađe, rasprave, bez ičega, ono, da se to završi na neki miran način, jer ne želim nikakve detalje da iznosim, ne želim ništa. Eto, jednostavno nismo jedno za drugo i to je više nego očigledno. I opet ja kažem Bogu hvala da sam ušao ovde. Iako sam mislio da nije pravi potez, i tekako pravi potez, tako da sam zahvalan ljudima čija je ovo kuća, čija je ovo projekat koji su mi mnogo pomogli. Ne samo samim tim što sam ušao ovde, nego su mi mnogo pomogli i mnogo sam im zahvalan. I eto, Marku također i Mioni što je tu. Evo, pitat ćemo, pošto je Ivana sada tu, Ivana Ša je rekao da ti se izvinjao jer te nije pozvao na svadbu i da se nada da ćeš da mu oprostiš. Nema veze, onda ćemo da proslavimo razvod, ako je već tako. Može, može. A ako Vanja uzme hemijsku u ruke? Naravno, tako da Ša ne bi, tu sam da se slavi pa šta god. Znaš kako može da se iskupi? Nek te zove na svadbu sa Mionom kad bude bila i to je to. E, tako i tu ću da budem prva gošća i hoću za onaj mladenački sto da sedim. Eto. Dogovoreno. Ništa, hvala ti. Hvala ti, Ša. Hvala. Hajde da čujemo Matoru. Matora, dobroveče. Dobroveče. Kakav je Šaki od kako se približio Mion i od kako se približila ona njemu? Ti ga baš dobro znaš. Da, znam ga i
Eto, pustili smo, mislim, znali, ja sam znala, odmah sam ošetala sa Nenadom kad se vratio sa tog ročišta i sve. Bilo je pitanje vremena kad će da odreaguje i bez Mione, moram da kažem, da se on tu razočarao generalno, razumeš i sve to i pričali smo onako. Šetali smo, ono, bili smo u neverici i sve to. Ja znam, znaš kako, ja ću Nenada uvek da ispoštujem i znaš da sam odreagovala kad je ušao da se izvinim, iako nije bilo tako sve. Ako me razumeš, nisam ja toliko pogrešila i nije on toliko pogrešio da bi došao do svega toga. Ali ajde, ako on spušta loptu, spustit ćeš i ti. Tako je. Naravno da ću ja to da uradim za njega. Ja sam tu tako instinktivno reagovala i opet bi reagovala. Zato što opet ovo Nenad što je rekao, nije to bilo samo to, pa kao šok. Nego to je trajalo neki period da smo se ja i Nenad čuli. Krišo me je zvao i slao mi i poruke i glasovne i sve. Ono, baš, eto, bili smo Anita i ja na honeymoonu, što bi se reklo, baš jednom divnom. Baš Anita zna koliko mi je bilo krivo kad se sve to dešavalo. Nenad je baš bio mesec dana, cijela ta peripetija i sve to. I onda kad je došlo, ja sam mu prva dala i Marko, naravno, ali ja sam bila tu, rekla sam mu da odmah i najbolje mu je da uđe u reality, da se skloni od svega. I negde da se sabere, kad je ušao, kad je promenio, ok, kapiram njegova neka želja, njegov neki korak, ja sam ispoštovala, ali opet da se vratim na ovu situaciju, sve je krenulo od tad. Zaista je bio neko koji je verovao da to može i davao sve od sebe da se popravi. Međutim, onako, 2-3 dana je razmišljao i rekao je, Bože, meni ne treba mi to. Onda je već tu sa Mionom krenulo malo, kako ti kažem, opuštenije i već je krenulo onako malo još prisnije nego što je bilo. Znali smo, čutali smo, čekali smo da oni to negde kažu i tu ljudi što su peckali i to. Drago mi je što Nenad nije se upecao, nije napravio neko sranje zato što, evo vidiš, na kraju sve izađe na videlo i nije imao razloga uopšte tada da se nervira. Svakako, drago mi je zbog njega. I eto, i sviđa mi se što ovako priča na ovakav način, da neće eto da iznosi te neke, mada je to nemoguće. Kapiram da će se i druga strana kad tad uključiti, ali lepo sa njegove strane što ovako priča. I razumem ga što ne može potpuno iskren da ti bude. Negde, znaš, ono, eto, želi da to negde onako stane na neki mirni način ako može, da se reši. I eto, ja znam sve, razumeš, detalje. Tako da na njemu je da li će pričati dalje i sve. Uvek sam ga ispoštovala. Drago mi je da je srećan, drago mi je da je pozitivan. Vidite to tamo u odabranima kako puca. To ovde ukućani nisu imali prilike da vide, ali nama je to tamo u kući postalo normalno. Mi smo svi to navikli. To je neka kuća ljubavi. Da, da, da. Mi smo navikli svi. Svako svoju tamo ono. Eto, ovaj. I drago mi je. Eto, i mnogo mi znači. Od kad je on tu, znaš kako, od kad se to izdešavalo i kad je imao slađu sa Anitom, on meni recimo i dalje je tu, ali je tu na način da recimo svaki put kada nešto priča tu s Mionom, okrene se i da me motiviš u smislu, eto vidiš, ima sreća i dalje i ti ćeš i ovako i sinoć mi je isto pričao. Tako da se mi nismo razdvojili u tom nekom smislu, on je tu za mene, ja sam za njega, ali mi je daleko i na mene utiče bolje, ako me razumeš. Onako je bilo, ide on, kukam ja, kuka on, hoću kući, šta mrači da radim? Mrači on tebe, mračiš ti ja, njega. Oj, brate, ja kažem, brate, hoću ja, da li da bežimo, šta da radim? Pa to, druže, to ne bi omračio. A Gedović i Nero samo čeka da zadavi tebi i njega i ajde. Ma idi, bre, beži. Ja otišao kod drveta, drvo, ja kažem, drvo, brate, ne mogu više ni sa šada. Priča, kaže, šta je, kaže, drvo, ja kažem, druže, hoće kuka i on kući. A meni, razumeš, ono, samo da mi kaže, ajmo, ja bih rekla, ajde. Tako da mi je mnogo, mnogo mi znači više kad je ovakav, kad je srećniji. I želim im svu sreću. Moram da ti kažem da su njih dvoje, znači, neverovatno. Koliko ja i Nenad imamo sličnosti, to sa neke druge strane, toliko one dva nerčika, znači, ono, dva iste osobe, bukvalno u tom smislu, ali, Ja sam popustljiviji, stariji. Da, jesi, za divno čudo, jesi. Promenio sam se i ja. Promenio se i Nenad. Eto, želim im svu sreću, ja sam uz njega, uz njih, kako god, uvek i zauvek, i eto. Hvala ti. I bila sam na tom venčanju, znači sam sve sam ispoštovala, jala, jala. Bilo je lepo. Nismo se lepo zabavili, da. Meni bilo odlično, da. Da.
Ma samo nek se Ša ženi da idemo na svaku svadbu. Provo za garantovan. I ja. Ali mogo bi još jednu svadbu, pa malo se smiriš, pa posle pravi rođendan ili nešto drugo, razumeš? Ne, sad ćemo razvoj. Ne moraš samo svadbe da se da praviš, da. Hvala, hajde da čujemo Aneli.